Evo nama još jedne degustacije, u Staroj Pazovi smo, barem što se rakije tiče, i probamo, ja bih rekao, ma kaj si odmah, čim pomirišeš odmah kaj si. Kaj si je, jako dobar dizajn, inače, to sam isto primetio i pohvalio proizvođaču dizajn, stvarno je zanimljiva etiketa, moderna etiketa i moderne boce, prepoznatljive za destileriju Mladenović, i ovo je kajsija, nema, malo pre smo rekli da nema puno jabuka u buretu, a tek malo ima kajsija u buretu, ali tako, to je tek... Da, u buretu na tržištu, da. Znači, rakija koje su starile od kajsije i meni se čini da ova rakija jako dobro popunjava taj prazan prostor, odličan potez destilerije da 2 godine stavi rakiju od kajsije u hrast. Zašto da ne? Kajsijevača, omiljena rakija u Srbiji, pa mogu bi da kažem i kod žena i kod početnika, za ljudi koji nisu još spremni za kompleksne arome šljive, kajsija spada u onu vrstu voćnih rakija gde tražite nepogrešivu aromu. Tako je. Naravno, uza sve mora da bude tu i pristojno urađena destilacija, što je kod destilerije Mladenović prosto neupitno. Ta aroma kajsije koja je onako delikatna i lepa i podsjeća na detinjstvo, obgrljena aromama iz hrastovog bureta. Jako je bitno da se slažu, jel tako, hrastovo bure i destilat kajsije. Ovde je urađeno to jako dobro. Hrast nije previše dominantan, više na nivou dodira začinskog, vanilskog. Jeste. A isto tako suv finiš, što mi se isto jako sviđa. Mogu da stavim među nekoliko tih kajsija koje stvarno bih, iako nisam neki previše veliki ljubitelj, koje bih bio sigurno, znači u top 3 kajsije na tržištu. 42%, boca 700 ml klasična. Se isto radi u 5 godina ili... Radi se od 2 godine. Od 2 godine? S tim da su bura nešto manje litraže, otprilike između 100 i 200 litara. Pa to starenje ide nešto brže? Jeste, starenje ide nešto brže, znači starenje u destileriji Mladenović ide u različitim buradima od 500 do 100 litara. To je onaj sistem gde tehnolog sam određuje na osnovu kvaliteta destilata i koji provedu neko vreme u većim pa u manjim. Tako, i faze starenja, pa jeste, veće, manje, veće, i onda se dobijaju ovako pitki destilati. Jako lepi začini, neki bosiljak, malo biberasto, malo neki suvi začin domaći. Da, ima malo trava. Tako je. Kao malo korelnicure da se pojavljuje. Jako dobra rakija. Ima malo taj neki lekoviti prizvuk. Ne znam kako bih rekao. Upravo tako. Aftertaste suve kajsije, kao da ih jedemo sada, sa svom onom blagom kiselinom. Bravo. Suva kajsija koju mezdiš na kraju dobrog obroka, uz neki sir, to se dobro slaže. Probajte suve kajsije, probajte i ovu kajsijevaču na kraju obroka uz suvo voće, neke suve nepreslatke kolače i možda neke dobre sireve. To je moj predlog. Tako je. Sjajno. Kako se zove? Ružica? Zove se Ružica i tako, koliko smo već ispričali, koliko smo već nekoliko puta već rekli, čak i u tekstu, o ovoj destileriji, sve ove žene stvarno postoje. Sve ove žene postoje. Nek su živi i zdrave i živeli. Koju ćemo ocenu za ovu odličnu ružicu? Ajde ti. Pa, s obzirom da nema puno kajsija, ja ovoj kajsiji dajem 91 od 100 bodova. 91 od 100. Živeli.